Gost otvorenog studija večeras je Jorgovanka Tabaković, guvernerka Narodne banke Srbije i potpredsednica Srpske napredne stranke. Gospođo Tabaković, dobroveče i dobrodošli u otvoreni studio. Dobroveče i odmah jedna ispravka. Ja sam guverner jer Ustav Republike Srbije podrazumeva guvernera i nedostaje mi ženstvenosti da bi prevodila funkciju. I drugo, ja sam na zamrznutoj funkciji zamenika predsednika Srpske napredne stranke. Hvala na ovom razjašnjenju. Da vas pitam prvo, kako vi ocenjujete učešće srpske delegacije na prolećnom zasedanju Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke i razgovore koje ste imali tokom susreta? Pre svega mislim da smo bili tamo gde nam je mesto. Mi smo članica Međunarodnog monetarnog fonda i našli smo se za okruglim stolom gde u prvom redu sede moćni, gde kao zemlja pripadamo nečemu što zovu periferija, ali ja kao šef delegacije koja je predstavljala Srbiju ne želim da nas tretiraju periferijom zbog znanja, odgovornosti i kredibiliteta koji želimo kao država Srbija da prikažemo pred Međunarodnim monetarnim fondom i pre svega pred svojim građanima time što smo spremni da dugo odlagane mere konačno sprovedemo i da učinimo neophodna prilagođavanja koja se jezikom koji građanin Srbije i bilo koji građanin najbolje razume zove, da trošimo onoliko koliko zarađujemo, a to je ono što se od nas očekuje. I želim da kažem da su razgovori protekli sa onima koji će biti u misiji Međunarodnog monetarnog fonda upravo u jednoj takvoj otvorenoj atmosferi, direktnim razgovorima gde moram da razočaram sve one koji bi da se sakriju iza Međunarodnog monetarnog fonda pa da kažu oni od nas nešto traže. Ne, ciljevi su isti za sve zemlje. Da primere svoj budžetski deficit i da vode računa o svom javnom dugu, a to jeste i naš cilj. Pitanje mera kojima ćemo to sprovesti jeste pitanje našeg izbora. Pomenuli ste delegaciju Međunarodnog monetarnog fonda. Naime, prošle nedelje ste nagovestili da bi ta delegacija u maju mogla da dođe u Beograd radi razgovora o takozvanom sporazumu iz predostrožnosti. Koliko je izvesna ta poseta? Ta poseta se već organizuje u najvećoj meri i ona će trajati od 8. maja. Međutim, da li će ona rezultirati postizanjem sporazuma, u što ja čvrsto verujem, ili dolazi da pregovara po takozvanoj glavi 4 statuta Međunarodnog monetarnog fonda, gde u svakom slučaju treba da budu na proveri svi načini na koje mi sprovodimo našu ekonomsku politiku, odnosno da li smo kao zemlja uporedivi po tome da li sprovodimo mere i da li idemo ka istim ciljevima ka kojima idu uređene zemlje koje treba da se razvijaju. Mislim da nije mnogo važno. Važno je da postignemo sporazum koji će rezultirati sigurnošću svih onih koji žele da ulože u Srbiju, da Srbija neće preduzimati nikakve neuobičajene mere, da neće biti egzotična zemlja ni po čemu, a pre svega ne po velikom fiskalnom deficitu, po neuobičajenom javnom dugu ili po visokoj inflaciji, po čemu nas uglavnom pamte, i da ćemo konačno preokrenuti taj negativni trend Srbije u svetu. I Narodna banka je tome dala svoj puni doprinos. Očekujemo da vlada takođe svojom fiskalnom konsolidacijom tome doprinese, ali moram da priznam da to njima nije nimalo lako s obzirom na nasleđene dugove i na velike obaveze koje imaju prema svima onima koje finansiraju iz budžeta, ali da su poslovi laki ne bi nas dočekali i problemi se nikada ne rešavaju sami od sebe odlaganjem. Moraju da postoje hrabri i sposobni ljudi koji će ih rešiti, a ja verujem da Srbiju sada vode takvi ljudi koji se drže one izreke da nema nerešivih problema, ima samo nesposobnih ljudi. Najljepše vam hvala na gostovanju u otvorenom studiju i želimo vam sve najbolje u majskim razgovorima. Hvala vam najlepše, hvala na pozivu.